Ništa, meni je drago i čestitam. Prvo zato što ste bili malo hrabriji i inventivniji od vaših možda kolega u okruženju ili vašim školama, ali jako je važno da ste shvatili šta je poenta nekog novog savremenog obrazovanja. Ja svakako sve vreme stavljam o težištu na nastavnika. Naravno i direktor je jako važan. I to su ljudi koji nose ceo proces. A onda kad smo počeli da uvodimo razne digitalne modele i forme, bilo je priče i gledali smo kako to rade neke zemlje koje su od nas ovo mnogo ranije počeli. Svi su mislili da je dovoljno samo da to bude kroz informatiku. Naravno, informatika je bila nužna, podigli smo decu, podigli smo nove nastavne planove i programe, međupredmetne kompetencije, sve smo to uradili dosta brzo. I mogu reći da se negde sad ponosimo kad odemo na bilo koju konferenciju ili kad smo negde u regionu i u Briselu i Strasburu, znači sad Srbiju gledaju drugim očima. Zahvaljujući vama, jer mala grupa ljudi može da vuče i da stvara i da predlaže, ali vi ste ti nosioci posla, znači ona mišenerija cela koja to mora da izvede. Naravno da ćemo mi informatičke veštine i pismenosti posmatrati kroz sve oblasti i predmete. I tako da je podjednako važno da imamo i posebne predmete i da imamo kroz sve predmete koji treba da budu alati. Živi čovek i nastavnik je ključna osoba. 100 puta sam 1000 rekao, udžbenik je pomoćno sredstvo, sve su ovo alati, a vi ste najbitniji u tom celom procesu. Mislim da možemo i krupnim koracima napred, kroz reformu osnovne škole pa i gimnazije, uspeli smo da informatiku postavimo na jako visoko mesto, da radimo silne aktivnosti, mislim da ćemo do sledeće godine, do kraja početka, u stvari naredne školske godine, imati sve škole sa onim malim robotićima, pokušat ćemo da obezbedimo jednu količinu dronova, da deca kad programiraju mogu da koriste, im je to lepo i shvataju da im je to neka vrsta čak i igre, ali smo shvatili da smo spremni za nove izazove. Već smo pokrenuli timove koji će se baviti uvođenjem informatike kao obaveznog predmeta od 1. do 4. Tako da smo to spuštamo sve niže i to rade samo u ovom trenutku najrazvijenije zemlje Evrope. Ono što je jako važno, imamo i veliku obavezu da predškolsko vaspitanje i obrazovanje podižemo na što više standarde i to su veliki poslovi. Znači od infrastrukture, od obuke ljudi, od opreme, znači to su stvarno lavovski poslovi, jer meni je drago što nas vlada Srbije prati. Jedino gde ćemo probijati limite jeste upravo IKT struktura, vezano je za informatičku pismenost, opremanje kabineta, imamo 10.000 digitalnih učionica, to je pri kraju, do godine još 10.000, još one tamo 3. godine poslednjih 10.000. Prvi put imamo na budžetu pa blizu 900 miliona dinara, što je ogroman novac, vezan za opremu kabinete računara. Jer u većim školama moramo imati kabineti za mlađe razrede. Igračka do računara, kako ime kaže, nekako se seli u mlađe uzraste. I mislim da ćemo biti jedno ozbiljno informatičko društvo. Ono što smo uradili kroz prosvetni deo, kroz nadarene za gimnazije za informatiku, došli na preko 50 odeljenja, kroz ozbiljnu pripremu, još ozbiljnije prijemne, smo došli da zaista iscrpimo sve one svoje mogućnosti, da spremimo učenike što bolje za univerzitetsko školovanje. Ono što je isto jako važno, naši kapaciteti fakulteta su nedovoljni. Znači, naš elektrotehnički fon, matematički u Beogradu, na drugim mestima fale prostor. I mi završavamo ovde sada dogovore u septembru za jednu novu studiju izvodljivosti koja će biti preko 70 miliona evra, a to je gradnja objekata za potrebe visokog obrazovanja, prevashodno u IKT strukturi, ali i za druge potrebe. Biće umetnički kampus u Beogradu, biće nove zgrade kampus za prirodne nauke i biće nova zgrada ETF-a, fona se već radi, kao i matematički fakultet u Beogradu, isto tako u Kragujevcu, Nišu, i mislim da to je bolje vreme za ukupno obrazovanje u Srbiji. Moramo da pomerimo granice kvaliteta obrazovanja i mislim da smo postavili dobre temelje. Zato što u razvijenom svetu ovakvi modeli srednjih stručnih sa gimnazijama i novom paradigmom, a to su dualni modeli, ne funkcionišu baš najbolje u Srbiji. Nekako kako privreda se razvija, tako će mi dobiti mnogo veću ulogu i naše se ministarstvo već sledeću godinu baviti ljudskim resursima za potrebe i samog sistema obrazovanja i nauke, tako i za potrebe države. Tako da će se stalno samo ministarstvo transformisati i tražiti modele koji su uspešniji. Želimo da imamo društvo stvarno zasnovano na znanju, to govori statistika. Znači, kad budemo došli na 70% ljudi koji mogu smatrati da imaju srednje obrazovanje u rangu kvaliteta gimnazijom, da su to i stručne i tehnološke gimnazije ili ove koje sad imamo, a onda kad dođemo dotle da projektujemo novoj strategiji 2030, da vrlo ambiciozno postavimo cilj da nam je možda i 60% ljudi na visokom obrazovanju, možda i malo. Neke razvijene evropske zemlje su to postigle,
Srbija je kasno krenula, ali brzo ide. Tako da vama još jednom čestitam na onome što ste uspeli da uradite u svom ličnom usavršavanju, da prepoznate da je vama struka deo vas samih i da ništa ne može da zameni ličnu satisfakciju kada nešto uradite za vas i za vašu struku, a i za vašu sredinu u kojoj vi to plasirate. Zato još jednom zahvaljujem pre svega Tempus fondaciji, zahvaljujem se vama koji ste uspešni. Čekamo još neke stvari da se dese u Srbiji, da bi ceo sistem bio zaokružen, te ne bi danas o tome da pričamo, oduzeće mnogo vremena. Dolaze bolji dani za obrazovanje Srbije, vidljivi smo. Meni je jako velika čast da god odemo da nas tako sada i doživljavaju. Srpska nauka je vrlo cenjena u svetu. Da bi sve to zadržali i vi kao roditelji za vašu decu i za sve ono što želimo da napravimo, moramo da imamo kvalitet obrazovanja. Mislim da je ovo jedno od tih mesta, ovo jedan od tih događaja gde se to već potrefilo i desilo, a idemo i dalje. Puno vam hvala na pažnji i želim sreću u radu.